A javno komunalno preduzeće Vrela iz Sjenice radi na raščišćavanju ulica koje su zatrpane snežnim nanosima. Istovremeno radnici uklanjaju i nagomilano smeće na periferiji grada. Prema planu, a ako ne bude novog snijega i mraza, ovi poslovi biće završeni za 10 dana. Uprkos teškoćama uzrokovanim snežnim padavinama i mrazovitom vremenu, radnici komunalnog preduzeća Vrelo odrađuju svoj posao. Grad je istina malo u snežnim nanosima, ali i to će se otkloniti. Prioritet nam je sad da prevashodno budemo stacionirani u gradu i da očistimo grad i od snega i od snežnih nanosa i sve trotoare gde ima leda, da uklonimo led na zgradama gde su se stvorili ledovi, to ćemo pokušati da uklonimo i nadam se za neki 10 dana da u Sjenici neće biti problema ni što se tiče leda, ni snega, ni odnosno sa odnošenjem smeća. Više od 50 dana ovde je vladao minus. Mrazovito je bilo. Kako je snabdevanje sa vodom? Je li bilo tu problema? Kakva je potrošnja? To mogu da se pohvalim, hvala Bogu, što se tiče sjeničkog vodovoda, gradskog vodovoda, nismo imali problema. Vodosnadbevanje je bilo uredno, jedino jesmo imali malo veću potrošnju što se tiče noćnog intervala, razlog toga je upravo veliki minus, ljudi su puštali svoje česme da ne bi došlo do zamrzavanja u kući ili u objektima u kojima se nalazi. Nadati se, znači, za ovih narednih dana da će Sjenica biti očišćena od ovog snega i od smeća? Da, ja se upravo tako i apelujem, opet kažem, da molim građane da budu strpljivi, da ćemo se potruditi da im izađemo u susret maksimalno i ono što nama zaista jeste prioritet jeste da Sjenica uvek, ne samo sad u ovoj situaciji, nego da Sjenica uvek bude čista i potrudit ćemo se da tako nastavimo u budućnosti i bilo ko da ima neku primedbu ili neku molbu za nas može doći lično ili kod mene ili kod mojih saradnika da nas obavesti za to, a mi ćemo adekvatno u što bržem roku reagovati i da pomognemo narodu i stanovnicima opštine Sjenica. Ipak, treba naglasiti da zaposleni u ovom kolektivu rade i odrađuju svoj deo posla i na minusnim temperaturama.